Zovem se Sajma Draženin, imam 19 godina, student sam, rođena sam i živim u Novom Pazaru. Od malena sam počela se bavim pevanjem. To je počelo baš od malih nogu, kad su moji spoznali to u meni. Taj talent sam sledila od oca i onda, pogotovo prema, na primjer, ljubav prema sevdalinki i prema narodnoj muzici, on je, ja mislim, najviše doprineo tome. Svako jutro bi me budio, na primjer, u sevdalinke, što je nekako meni specifično i vez, kad pomislim na njega. Kasnije, oni su, kažem, spoznali su taj moj talent i onda su počeli da ulažu u njega. Upisali su me u muzičku školu. Završila sam 6-godišnju muzičku školu Stevan Mokranjić u Novom Pazaru. Sviram klavir. Što se tiče srednje muzičke škole, nisam baš razmišljala o tome, ali malo se i kajem što nisam, ali nije mi toliko žao zbog toga što sam nastavila da vežbam. I dosta sam i uznapredovala i tako dalje. Sa 11 godina sam postala član hora Isabeg i evo 8 godina kako sam u tom horu i on mi je, eto da kažem, možda i najlepši period mog tog tinejdžerskog doba iz razloga što sam prvo stekla mnogo dobre prijatelje tu, onda veliko iskustvo, iskustvo što se tiče ponašanja na sceni, onda pevanja, iskusila sam različite kulture kroz putovanja i tako dalje. Završila sam u Turskom kulturnom centru turski jezik C1 nivo. I to je isto jedan prelepi period mog života i eto, to je neka moja mala biografija. Kad pogledam sa bedema, vidim divan grad, Novi Pazar, moj zavičaj, najmiliji grad. Novi Pazar, moj zavičaj, najmiliji grad. Mislim da je hor Isabeg jako dosta uticao na mene, prvo kao ličnost, da se razvijem, iz razloga što su tu ljudi koji su sve većinom stariji od mene i od kojih sam imala prvenstveno dosta toga da naučim, kako kao osoba, a drugo kao zanat, jer ja nekako muziku gledam i kao zanat, jer možeš mnogo toga da naučiš od ljudi koji su tamo. A što se tiče jednostavno kako su uticali na mene kao pravac, da se jednostavno onako usmerim ka ilahijama i ka toj duhovnoj muzici, pa eto i narodnoj muzici, sevdalinkama, mislim da je jako uticao iz razloga što mislim da sam tek tad shvatila kada sam počela da izvodim zajedno sa njima ilahije i kaside, sevdalinke, mislim da sam stvarno spoznala i nekako shvatila šta u stvari znači ta muzika. Jer to nije muzika kao svaka druga, već priča mnogo poučne priče, mnogo nekada i teške, nekada mnogo radosne i dosta toga može da se nauči iz te muzike. Dosta, da kažem, to je dosta uticalo i na neku tu moju duhovnu spoznaju same sebe, jer svaki put kad stavim maramu, na primjer, to me podsjeća da je to jedan od mojih nekih dužnosti u budućnosti koje bi možda mogla i morala da odradim. Mnogo su uticali i mnogo sam im zahvalna iz razloga što su na dobar način uticali na mene. Cijeli svijet zna. Ja mislim da smo mi u Pazaru dosta sredina koja neguje tradiciju, koja neguje tu narodnu muziku, koja neguje, kao što sam rekla, i sevdalinke i tako dalje. I mislim da je to dosta, na to dosta utiču naši roditelji, naši dedovi i nane, jer oni su
ta generacija koja je odrasla uz tu muziku. I iz tog razloga mislim da generalno ceo Pazar i generalno omladina Pazara voli i da čuje Sevdalinku, voli i da čuje i narodnu muziku, pored svih ovih novotarija koje dolaze. I ja volim isto novo što izlazi, ali nekako drugačiji mi je i stav i osjećanja koje doživljavam u tom trenutku kada pevam Sevdalinke ili narodnu muziku i drugačije je potpuno kada pevam nešto novo. Niko nije imao neko, da kažem, ružno mišljenje o tome, o tom mom pravcu, već su svi stvarno podržavali i nekako drago im je i kad me čuju i nekako vidim da sviđa se stvarno omladini i to mi je jako drago. Drago mi je da odrastam u ovakvoj sredini koja neguje, eto kažem i mladi koji neguju isto to. Ja sam od nekako malih nogu počela da gajim veliku ljubav prema Sevdalinkama, prema izvođačima koji nekako čuvaju svu tu tradiciju Bošnjaka i nekako pokušavaju da istaknu na što više načina, da se ona čuje, da se ne zaboravi. I onda mislim da sam možda, eto da kažem, kao što vi kažete, čuvar. Sad ne znam, možda je nečije mišljenje drugačije, ali ja volim to što radim i drago mi je to što radim i mislim da stvarno dobro radim to što radim i nadam se eto, da ću da nastavim, iako ću možda da se bavim nečime potpuno drugim, ali bih voljela stvarno da nastavim i da eto, ne samo ovde čuvam svoju tradiciju, nego jednostavno da je pokažem svetu. Nadam se da će biti nekih putovanja i da će biti nekih nastupa šire po svetu gde ću moći da predstavim Pazar, Bošnjake i sigurna sam da će to i možda neki ljudi tamo koji ne znaju o nama, da će to lepo da prime k sebi i da će da im se svidi. Išli smo svuda, po Turskoj, po Nemačkoj, onda po našem regionu, po Balkanu. Predstavljali smo duhovnu muziku koju izvodimo na najbolji mogući način i to se ljudima svidelo jer vidimo i po reakcijama svih jednostavno. Svako je posle nastupa došao da čestita, da kaže da im se svidelo i to nisu bili samo ljudi koji su Bošnjaci, koji su, eto da kažem, konkretno muslimani, već stvarno ljudi koji su drugih veroispovesti, kojima se dopada naša muzika, naša duhovna muzika i to stvarno uliva nekakvu jako, jako lepe osjećaje i onda drago mi je da je tako. Mislim da je stvarno jako važno da čuvamo i da eto, prenosimo na sljedeće generacije to što mi znamo i što naši preci znaju. Ne mora to da bude muzika, može da bude pisanje, može da budu igre, folklorne igre koje su isto dosta specifične za naše krajeve. Znači, može na bilo koji način da se kroz modu, znači, mislim da je jako, jako bitno i na taj način čuvamo našu tradiciju, naše običaje, predstavljamo ih svetu i nekako opisuje nas kao jedan narod. Pokušat ću na bilo koji način da se pojavim na neke nastupe zajedno sa horom. Ostaću normalno tamo zbog toga što, kažem, oni su mi jako bitni u životu. Srce zna, pjesme sa